sam dedo. Ja te, ali je tebi lep. A tebi nije. Sada da vidiš gol, paj. Evo, sad će biti gol. Sad će biti gol. Evo, ne znam da brani na ovom gol. Samo gol. Samo gol. Bravo! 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 Dosta je dva komore, dva bolje, kasnije. To, nemoj da zaboraviš gloci. Pa šta se okrećeš, pusti na to. Te se okrećeš, pusti. Daj mu je maške! Trener će biti kako. Šta trener ima priče kad je ovaj šutnju bol? Pa nije možda. Dao. Tamo je to. Nije da. Bošnjak ga volio, no, upiče.
U Bošnjak meni trenira se. Ili radi kao trener? Da, ono vodi Ljuko. Ljuko? Daj mu duž, daj mu, daj mu! Ja, ja! Stani be, šta je te za njega jebem, te Bože tu jebem. Hvala trener, Rosberg Thank you.
Hajde, idi na njega. Hajde, hajde, hajde sad. Ako je ovo? Ako je skače? Ej, bože moj. O, čelani, svi za kole nešto, majmune. Au. Je, da je, to je 13 čas. A, ne znam šta. Šta te igra? Daj razlice, dok je vreme. Opa! Šta će ovo da izgleda? Bravo, Bravo! Be karton! Ajmo, Plavi! Ajde, ajde, ajde!
Bele. A leva napred nikoga. Samo što mi nemamo na malo nikog. Sadni kontra. Da nema što da vidiš gdje je sad išao. Šta će on tu trajati? Idi napred šta tu stojiš, to i oči. Treba si da uvesti odmah. Evo ga ulazi, sad ću. 10 minuta čekaš. Evo ide skip. Još malo sad. Bravo! Tempira. Pred gol!
Opet ajde u Leštare tamo jebe tamo ćemo. Kao nogu da mu otkine. Ovdje se radi. Ajmo, Pavi, ajmo, Pavi! Pa rada, otišao. Još ima tamo. Sve je pustio u polovremenu. Idi na njega, ne daj mu da je da... Jo. Šta si, kozu? Je su bio kozu? Nije kozu. Nije kozu. Nije kozu. Nije kozu. Nije kozu. Nije kozu. I gdje se ovaj nabio? Šta se ovaj bati? Ma čim je glava na ramen, nikdo. Evo moj doktor! Evo moj doktor! Šta je promašio tamo bolje? Bliže golu! Ajmo daću, ajmo daću! Može! Udaći! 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 Ajmo daću, ajmo! Udaći! Šta je mali, taj treba da ide do sutra. Ovo stoji ovaj tučet. Ovo je za pizdu odmah. Ovo je kod mene ne bude pizdu odmah. Ovo je tuk, kuda. Da. Neobre. Neobre. Pa te zakure. Prvo vidi. Odlično, odlično, ali nema ko. Hajde napre, šta stojite tu nazad? Ajmo! Evo je! Evo je, evo je! Pa eto, to je
aqui. Tô. Vai, vai. Vira, Edir! Mecânica! Tudo. Yeah.
Išlo je 9. Zemljaka malo pre. Ovo mi je podvojila. A promenu je. Možda ćemo pomesiti. Ej, samo jedan da bude. Da se dogovore. Bravo. Hajde. Hajde, bravo. Hajde, opet ti. To je sve ovaj zahvat, ti smo se ovaj tu igra. To ima najbolji igra. Namo stvarno nije pokazio. Sad se napravio. Evo, prop, prop! Opa! Evo! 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 Da rukom igra, pred nosom ti je. Go, go, go!
čini se da je... Dali Magdu, da li to se čini? Sad kad bi dali gol i on... Dali mu Magdu i otim Bu. Nećeš i dobro, nemoj trčati dobro. Duna vodi. Vodi. O, Duna vodi. Ladno vodi. Šuti odate ti. Upsaj! Pa kako nikad mu diže na igra žuču? Daj si Dačo! Bravo, Dačo! Ajmo Petio! Ovaj stoji u kutku nekog. Nije sad kad ima znaga. Šuti je! Ovo nije baš u miru. Ajmo, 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 dali! Danas je najbolji. Ko je Dač? Da. On najviše treba. Najviše treba. Sviđa mi se baš tako. Može, da je taj igrač. Krivo smrti. Pojde Toški! Ja nije bio kod nas cijeli godin. Bio? Još je bio mlad. Tri, četiri, da bi dobro srce. Pa što ti svuda kako reći? Pa sve je dobro vidjeti. Ne može, onda izde da on šeta. Kupa ledine. Ko je onaj kuždrav? Ajmo Toške! Ajmo Toške! Kuždrav onaj kuždrav. Nemoj da sviraš to! Aj, ono mi je. Ovdje nima. A, tu je. Ti to ne voliš da vidiš oči. Ma, ja. Ne voli da kaže ima tu brat. Toške, Toške! Se vuče ko... Prebijemo. Slabo, slabo je odi. Nema borbenosti, nema žala. Nema ništa u sebi. Evo je Toške, ajmo! Tvoj, taj je tvoj! Bravo! Šaciri! Gasi! Budi na gol, na gol! Daj Toški, daj ću! Ajmo je jedja, kura gleda. Šta se dere u pišku? Moto, opalio ga. Sam igra u krajcu od ovina. Dobro ga je. Dobro ga u pored lopte. Ima nema ni u crnu. Ne vidio. Kurina posla. Lopte stavio. Sad sam šancio zato što on viče ja. Jeste, jeste. Kada šutim. Pa još da ide kod sve dvije, četvrte, dvije, šta ćemo vas gledati? Ide i žuvo. To je najbolji. 15-ice dobar igrač, 8-ica mi svi do 10-ica. A, štoperi su sigurni od Gorica. Ovaj mali mi je najbolji.
Povukli se od brano svi. 75. 76. Ne, u tom Somboru, znači gradu. Toške. Ekipa. Mani zeda kao dom. Opa! Zađi! Opstaj! Oj! Bravo! Vlada čuva rezultat. Da. Ovo je sveća. O, radiša. Opet je vratno. Opet ista. Ista, tako. Malo kraće. Video. Igrajte plavi! Brže! Daj mu loptu, nek da go! Evo mlađa, desko, mlađa! Iži to! Odlično! Evo čudje! Bravo,
5 minuta. Vidi. Jebe mi majka. Da je trebala. Ovo je dobro.